Rok za podizanje optužnice protiv Dejana Dragijevića, Srđana Jankovića za ubistvo Danke Ilić je 26. septembar. A Časlav Ristić za telegraf.rs kaže: ne mora da znači da je reč o nečemu novom, ali jednostavno javnost nije bila upućena u to. Moguće da imaju neki dokaz, moguće da imaju sve vreme, ali su sada odlučili da sa tim izađu u medije. Ovo su sve predistražne radnje koje mogu da se nastave i kada se podigne optužnica, odnosno da se nastavi sa prikupljanjem dokaza. Validnost dokaza ocenjuje sud. Slobodna ocena dokaza kao jedno od načela daje mogućnost sudu da odluče na osnovu svog slobodnog uverenja, ali tako da to uverenje mora proizići iz savesne i brižljive ocene dokaza i rezultata celokupnog postupka. Inače, rok za podizanje optužnice protiv osumnjičenih se bliži, ali ja iskreno ne verujem da će ih pustiti napolje, već da će im produžiti pritvor, govorio je forenzičar. Veštačenje bi trebalo da bude gotovo za nedelju dana, a svi se pitaju da li se na tim snimcima krije istina o Danki Ilić i šta uopšte znači to veštačenje. Šta će biti dalje u ovom slučaju, svakako ćemo ostaviti na vremenu da saznamo i da propratimo. Navodno, veštače se tri kamere skinute sa ulaza u Boru u kojem živi porodica nestale Danke, navodno.